Hotel Palisad. 4 zvezdice. Velik je. Svega ima što treba hotel sa 4 zvezdice da nudi i to nude u izobilju, to je tačno. Ljudi pričaju o komplet lepri, svako obožava, voli na svoj način. Vi mogli to da mi pokažete? Da, naravno. Rock and roll na snegu, na Debelom Bregu. Nekome prija, meni? Da, meni prija. Zlatni Bor, sneg i... uživancije. Trenutna destinacija Užice, finalna destinacija Zlatibor. Svi putevi vode preko Užica, tako da i moj put, ovaj put, preko Užica do Zlatibora. Da, stigli smo na Zlatibor. Na Zlatibor može da se dođe na nekoliko načina. Ja sam odabrao ovaj put autobus. I to iz Užice. Promenio se Zlatibor kad sam bio poslednji put, a postaje nekako modernije. Sa svih strana po neki miris dopire, uglavnom roštilj u pitanju. Ovde ima baš velikog izbora. Konoba, doručak, komplet, lepinja, zlatiborski sendvič, lepinja, proja, pizza, salate, cezar, tuna, svega ima. Dobro, znači nije tačno da postoji samo narodna ili nacionalna kuhinja, već imamo i međunarodnu prisutnu poslastičarnica. Feniks. Lepo. Imaju izlog, ponudu njihovu. Torte, kolači, Mona i Liza. Čokoladna torta, Bela dama, Srnća leđa, Moskva šnit. Da, tu smo stigli kod jezera. Mogu samo da zamislim kako je to bilo nekad na početku. Komercijalno, jeste. Postalo je komercijalno, apsolutno. Mogu samo da zamislim pogled na jezero noću, kada svetla učine magiju svoju i kada veseli narod popuni prostor oko jezera. Hotel je baš tu, na domak, nekoliko metara. Ima tamo i ono što je tipično za Zlatibor i ovaj kraj. Sve što se tka, plete, veze, štrika. Tu su poznate čarape. Da, da, nije lako da se prođe pored ovog tek tako. Čarape su čarape. Žene u ovom kraju su uvek bile zadužene da do zime stigne svima po prsluk, po kapa i po čarapa. Tako da sam jednostavno morao to da kupim. Ajde, idemo sad do hotela. Hotel je, kako izgleda na staroj bazi, postavljen, tako temeljno, obnovljen s polja. O, i proširen. O, u novom ruhu, bravo. Koliko znam, je jedan od starih hotela ovde na Zlatiboru, u Palisad, 4 zvezdice. Da, ovo liči na Zlatibor, ono tipičan ulaz, lice hotela ukazuje da smo na planini. Prelepo je. Ne znam šta me očekuje, pripucam tu, ali ono što ja očekujem je svakako stara, dobra škola. Onaj standard turizma, gostoprimstva. Naravno da je uredno, da je čisto i da imaju mesta za mene. Ajmo da vidimo kako to unutra deluje. Hotel Palisad. Wow, ovo je kao galerija. Mnogo, mnogo umetnička dela. Lepo. O, to je baš lepo. Svaka čast. Mnogo lepo foje ili pristup. Dobar dan. Dobar dan. Dok dođem do vas, svaka čast. Mnogo lepo foje. Hvala lepo. Hotel, wow. Pored umetničkih dela koja su izložena ovde, poseduje umetničku galeriju. Lepo. Iznenađen sam.
pozitivna. Prijatno, drago mi je. I dolikuje, priliči nekako. Pa da, najstariji hotel, koliko sam razumio, ili prvi, možda tako se kaže, hotel kompleks. Prvi hotel izgrađen na Zlatiboru, izgrađen je pre 65 godina. Renoviran je u potpunosti 2014. Ja se nadam da će vam se dopasti boravak ovde kod nas. Koliko ima smeštenih jedinica kod vas? Hotel ima oko 200 smeštenih jedinica, kapacitet hotela je negde oko 450 ležajeva. Znači, tri smene u recepciji? Upravo tako. Vidim puno, kako se zovu, soške, je li tako? Da idu pasoši i ostalo? Da. Da, da, da. Šta me još čeka, sem prepostavljam prelepog smeštaja? Hotel poseduje cafe and wine bar sa zaista ogromnom kolekcijom vina. Dobro. U sklopu njega se nalazi i poslastičarnica i ja vam i od srca preporučujem, u to se jako razumem. Dobro. Hotel takođe poseduje... Šta je specialitet od poslastice? Palisade tort. Crna, bela čokolada, orasi, lešnici. Zvuči kao muška torta. Definitivno, da. Hoću. Takođe, hotel posjeduje Relax and Beauty centar. U sklopu njega je sauna, džakuzi, teretana, masaže, taj kozmetički deo, tretmani lica i tela. Dobro. Posjeduje dva kongresna centra, nekoliko fudbalskih terena, teniske terene. Pazi, ne jedan, nego nekoliko. Upravo tako. Hotel posjeduje i dečiju igraonicu, koja ima nekde oko 350 kvadrata. Preuređenih za najmlađe naše Ali nije za odrasle? Nije. Znači, ne mogu ja tamo da se igram. Možete da popijete kafu. Pored, dobro, dok se oni igraju. Kako je sa snegom? Kako staze, kako žičara, kako funkcioniše, kako je sve okej, uredno, ima dovoljno snega? Ima snega više nego dovoljno. Dobro. Što se tiče staza, na skijalištu Tornik, one funkcionišu sve. Gondola takođe, ne znam da li ste imali priliku da se vozite. Nisam još. Najduža gondola u ovom delu Evrope. Ona funkcioniše takođe i ja bih vam od srca preporučila. Tu se vidi cijela panorama, prepostavljam onda. Da, tu se vidi najlepši deo Zlatibora. Koliko osoblja radi u hotelu? Hotel Palisade ima negde oko 150 zaposlenih. Wow! Tu su sve strukture prisutne. Da. Domaćinstvo, hrana i piće, sektori odvojeni. Sektori podrške, jest, upravo tako. Da. Vešaraj? Naravno. Vaš? Da. Naravno. Dobro, fino. Koja je moja soba? Vaša soba je 103. 103, dobro. U pitanju je luks soba. Evo, izvalite ključ u vaše sobe. Unutra se nalazi šifra za internet. Dobro. Soba se nalazi ovde na stepenici, liftom na prvi sprat. Ako se ne snađem, vraćam se. Moj broj ovde je 9. Bilo što da vam zatreba, možete me pozvati. Hvala. Uživajte. Prijatno. Prijatno. Da. To je recepcija. Ima sve informacije vama potrebne, a razume se u celokupnu ponudu, to što očekujete od recepcije, tako da je to top. Mislim da je ovo ili deo restorana, ili kafeja, tako liči. Ovde može se sedi, ima veliki bar, jako, jako lep nameštaj, to je nisko sedenje, svugde je opisano. Gde se ide? Evo ga, piše. Restoran, Relax and Beauty Center, Sala Sava, Kongresni centar, Sala Tara, Sala Drina, Sala Tisa, Sala Morava, Sala Timok. Wow! Umetnička galerija Palisad. Restoran od 7 do 22. Prelepo. Wow! Hodnik da vidite odavde. Beauty Center Da Viva. Da Viva! Da Viva nudi nega lice, tela, nega ruke, stopala, masaže, depilacije, šminkanje, frizerske usluge, šišanje, peniranje, farbanje, pramenove. A da pitam, dobar dan, srećan rad. Hteo sam da vas pitam da li izvlačete pramene? Da, naravno. E, super. Ne znam gde meni, ali negde tu. Šta ste rekli? Pramen da li se izvlače? Ne. Gde bi ja to mogo da uradim? Ovde kod nas. Dobro, ne, mislim, gde ovde i koja boja? Sve je po dogovoru. Sve je po dogovoru. Dobro. Je treba termin da se zakazuje? Naravno, termin uvijek. Kad ste slobodni? Danas popodne, sutra. Dobro, onda sutra. Kasnije ću dođem pa da dogovorimo termin. Hvala. Da, izgleda da meni nema pomoć što se tiče pramena. Da. Ovo je, rekao bi, zlatiborski sto, a ne švedski. Veliki je. Jogurti, što imamo na raspolaganju.
čaj, med i sve što treba pribor za čaj, šećer, kašikica. Šta je ovo? To je sok neki, a? Napitak za potpuni užitak. Da. Uglavnom se kaže da za doručak, pored kafe ili čaja, treba i vode ili soka. Dobro, da vidimo šta ima ovde. Šta je to? A, mleko. Mleko. Mleko i pahuljice, semenke, razno razne. To je lan. Da, suncokret, čips, flips. Slatko, džemovi, maslac, kolači, slatki deo. O, ovo je prelepo. Za dekoracije vaših poslastica. Da, da, lepo su rekli da su poslastice izvanredne. Ok, obavili smo slatki deo. Idemo na slani. Na slanom imamo gibanice, pite, proje, razno razni hlebovi. O, ikolica. Mislim da mi treba ovde više ruku za ovaj veliki sto. Dobro, zemičke. Pretpostavljam da ih prave ovde. Sendviči. Šta je ovo? Wow, pa to mora da se proba. Kapioka sa pršutom i kačkavaljem. Dobro. Zvuči interesantno. No, šta imamo tu? Slanina, kobasice, komplet lepinja, topli sendviči. Kako to lepo. Greje se. Znači, topla moča. Bravo. Pita s rižom, burek s mesom i pita zeljanica. Uštipci. Jesu? Jesu. Zlatiborski rezanci, to je ovo, pretpostavljam. Ne, to je ovo. Kačamak, uštipci i zlatiborski rezanci. To moram da pitam nekog šta je. To još nisam probao. Mekike, krofne sa sirom, pohana, paprika. Sirće, balsamiko, maslinovo ulje, ovde hladni deo ili predjelo, meze. Slane, šta je ovo? Rafaelo kugle, to moram da probam. Selekcija plavih sireva, selekcija žutih sireva, pogače, lev, meso, suvomesnato, leveni čvarci, jaja, ajvar, svega. Malo svinjskog vrata i mleveni čvarci. Tu i turšija. Rolovna paprika, belolučena, slatka, izgleda da je dobro. Njućemo. Cvekla. Boga mi. To znači doručak u Palisadu. Na Zlatiboru. Vidjeli ste koliki je šareni sto koji je postavljen, da kažem, možda i švedski ili bife ili za doručak. Mislim da ovo treba da se zove Zlatiborski sto, da je izobilja svega prisutno ono što se jede zaista na Zlatiboru. Gde početi, gde stati? Ne znam, zaista ne znam. Ajmo ovako. Nisam lepo servirao, priznajem, gdje sam žurio, oči su odjednom postale gladne. Čvarci, mleveni čvarci. Začinjeni. Rafaelo slani. Šta nam on kaže? Da je od sira. Ima tu i šunka ili pršute. Urnebes. Da, to je pravi urnebes. A kajmak, ne sumnjam. Da. Posle toga teško uhvatiti se za skije. Mislim da treba i ovde mali odmor. Paprika, belolučena. Sveže, sve je sveže. Ja mislim da vas mučim sada, ali tako? S obzirom da nas čeka dug dan, valja i naći dosta energije za to. Idemo dalje. Ja najviše volim u putovanjima da ulazim u kuhinju. Nekako tu se osjećam najbolje. To mi je kao da sam kući. U suštini, da, jeste. U suštini se i kaže za svaku kuhinju, mi kuvari kažemo da je uvijek premala. Kako god da gledaš, premala je.
Mada je ova jako dobro po sistemu organizovana. Back office servisa je tu, vi se spajate, je li tako? Jest. Dobro, ali to ima i naziv. To se pre koristili nego mi smo svi to... Office. Office, tako je. Office koji spaja servis i kuhinju. Ili imate neki ekran, nešto ovde što vam pokazuje... Nemamo trenutno, da li imamo taj gastrobar koji pripremi restoran, a ovako van sezone nemamo la carte meni i jelovnik. Da, onda i nema potrebe, da. Mogu da uđem u vašu kuhinju? Gde se ulazi? Tu? Dobar dan. Srećan rad. Ovde je hladna. Dobro. Znači, kupka ili bemari, gde se održava temperatura, toplota, sosre, supe, šta god, i prilog i sve. Gotovi hela, priloga, da, jest. Tu imamo i topli sto, znači gde... Dobro. Tu se greju tanjiri. Jest, jest. Odavde i put isporuke hrane, ili tako? Jest. Gruba proizvodnja, kuvanje, spremanje, seckanje, servisiranje. Kuvanje supe, čorbi. Da li imamo i dva konvektomata? Ovde onda ide po poručbini u suštini ili se ovde rade supe? Vidim da je više ovde za lonac, šerpu. Da, trenutno tu gde su manje neke količine, neke manje porcija. Spremamo na tom delu, a gde zahteva veće lonce, šerpe, gde imamo veće. Onda tu, deplin. Znači ovde je onda roštilj, obrada finalna, začini poh, paniranje, verovatno tu. Jeste. Lepo. Dobro, znači ovdje... Danas smo na toj sote Stroganov. Šta je ovo? Stroganov? Da, da. Smem da probam? Naravno, ovdje. Daj, daj. Hoću, daj. Malo, malo, samo jako malo. Malo sosa, malo mesa, jako malo. Još uvijek nije u završnoj fazi. Ako? U završnoj fazi, ali nije možda gotovo 100%. Ima senfa unutra? Ima. I krastavca. Šampinjona, luka. Da. A meso koje stavljate? Meso je ramste trenutno, ali još uvek treba još malo da... Dobro je začinjeno. Baš super. Kuhinja je autentična, specifična za planinu i što se očekuje na Zlatiboru. Po meni, ono što sam dobio, što sam video je izvanredno i jako uredno servirano. Lepo. Možda malo više testa, ali ja kapiram da ljudi vole testate stvari i slatko i slano. Domaće, spremeno, znači nije ovo. Ko je navikao kući od bake, mame da jede mešano, taj ovde je, njemu je raj. Koliko osoblja radi u kuhinji kod vas? Trenutno 20. Je li ima šanse da mi otkrijete tajne, specijaliteta sa Zlatibora? Da, naravno. Dobro. Komplet lepinje. Komplet lepinje. Svi mi pričamo o njoj, ne samo kuvari, nego i obični smrtnici, da kažem, šalim se, nestručni. Ljudi pričaju o komplet lepinji. Svako obožava, voli na svoj način. Vi mogli to da im pokažete? Da, naravno. Komplet lepinja, svi je volimo i svi mislimo da znamo kako se pravi. Eto, sada će i da vidimo kako se zaista treba praviti. Konobar! Čuju. Izvolite, jedna komplet lepinja, komplet. Hvala. Za kompletni doručak. Jest, baš tako. I obavezno nam javite utiske gosta. Naravno. Hvala. Da. Luks soba, ili na starosrpskom soba risa. Luks, ne, misli se na deluks, naravno. Odlično, ovo izgleda jako dobro. Tu imamo ogroman čiviluk, nekoliko ormančića, gde se kači, gde se ostavlja roba. Da, ako ste se pitali zašto je ova stolica mala, ona je baš za kofer. Šta imamo ovde? Dopuna. Sef.
papuče, sapuni za glancanje cipele, kašika za cipele i mini i bar. O, sa plavim svetlom. Kako je to dobro. Ok, šta ima svega? Koncentracija mišića. Imamo ovako, što je najbitnije, imamo rakije, razno razne vrste. Od višnje, dunje, šta još, šljiva, lepo, domaći i prisutno, voda je domaća i prisutna, sa gas i bez gas, i onda imamo naša vina, crvena i bela, crno nema. I ono ostalo, energetski napitak, Coca-Cola, Fanta, slatkiše, pa ovaj displej je lep za oči, evo ovako. Ovde imamo kuvalo za kafu, imamo čašu, imamo dve šolje, to je četiri, ali dva servisa, kapučino ili espresso ili americano, frape, ko što želi da pravi, cenovnik, laminiran, uredan. Imamo ovde kafu, besplatno, čajeve, nes, šećer i naravno grickalice. Odlično. Šta ovde može bolje? Pa teško, ništa. Ovo treba da ostane kako je, samo da se održava taj sistem. Sve što je potrebno je tu, izgleda da je sveže krečeno. Vrata priliče, pristoje tom objektu, drvo u pitanju, izgleda kao neko umetničko delo, indirektno svetlo. Dobro, klima uređaj, ovo je WC. Mali, jako mali, ali mislim da je jako efikasan. Odvojeno od tuša ili od tuš kabine, od kupatila, tako da dobra stvar. Ne mora da čekate dok druga osoba se isfenira da bi ušli u WC ili obrnuto. U kupatilo, džakuzi, oj, koktelčić. To je za mene verovatno. Wow, koji servis, apsolutno. Da, odlično. Imamo fen. Izobilja deterđenta, sapuna, peškira, tamo je tuš kabina, dobro. Šta bi rekao što ovde još bi moglo da se udene je, evo je dekoracija cveta. Vaga bi mogla da bude ovde kao dodatni deo. Sve ostalo prisutno. Šta je ovo? A, to je dobro, ovde se pali i gasi svetlo. I to na obodu kreveta. Krevet, o, ovo je lep prekrivač, bravo, autentičan. Već daje neku toplinu. E sad, dušeci kažu, memorija. Ovo je memoriše. Da, lepo, uf, bor, da, to je zlati bor. Dobro, šta se odavde vidi? Mali dnevni boravak, jako autentičan. Opet koža, drvo, topli tekstil, ovde se neko bavio enterijerom, dobro. I sve što je potrebno, tehnik je prisutno, izgleda. Televizor, imamo na stolu besplatnu vodu parfimiranu sa limunom. Imamo doček, grickalice, bravo Hotel Palisade. Odlično, telefon, upravljač i imamo nešto za grickanje. Suvo voće i košturnost. Ovo su ponude, lepo upakovano. Šta imamo u ponudi? U ponudi je prisutno, da, odlično, tako i treba. Onda imamo spisak inventara i upitnik. Bravo! Tokom boravka u hotelu, koliko ste bili zadovoljni sa, i onda ide lokacija hotela, urednost hotela, ljubaznost zaposlenih, brzine, efikasnost registracije na recepciji, tačnost rezervacije i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, za sva odelenja. Odlično. Prvi put se vozim tim čudom i mogu da vam kažem da ima snage i dobro se kreće kroz sneg. Rock'n'roll na snegu, na debelom bregu. Nekome prija, meni? Da, meni prija. Snežni bagi treba da se koristi
za doživljaj, za uživanje, ali samo tamo gde i moguće. Znači, na određenoj stazi i naravno ako imate znanje i iskustvo s tim, ako ne, treba neko da vam pokaže. Jako lepa stvar, jako opasna. Smatram da treba samo da ostanete po obeleženim stazama da bi ostavili i prirodi koliko može svoj mir. Apsolutno je ladno. Dobro se obučite. I savjetujem šumadijski čaj nakon ove avanture. Svako od vas se često kupa, što je normalno negde. Ja sam bio pola dana u šumi na Kvadu i posle svega toga prija bukvalno vrela kupka. Ova kada je fantastična, ne samo što ima tople vode, nego dobio sam i piće. Znači, samo sam rekao da želim da napunim kadu, da mi objasni kako se to radi i par minuta kasnije stiglo je piće. Ne znam šta je unutra, ali izgleda dobro. Odavde što mogu da vidim iz kade je Zlatni Bor, sneg i... uživancije. Što i vama preporučam kad dođete u ovaj hotel. Uživajte. Sedimo u prelepom ambijentu na vašem radnom mestu i bavite se po meni najbitnijom delatnošću koja snabdeva sve ostale delatnosti sa mogućnosti da rade, a to je prodaja. Pa najbolje vi opišite šta se prodaje u hotelu. Pa da, ako prodaja ne odradi dobro svoj zadatak, onda sve ostale sektori hotela nemaju šta da rade. Ono što mi ovde u hotelu Palisade prodajemo, to je vam je taj osjećaj da ste dobrodošli i mi vam u stvari prodajemo osjećaj. Da, on ima neku financijsku strukturu, ima neke elemente, ali generalno, znači mi prodajemo to da ste vi ovde dobrodošli, da ima ko o vama da brine i da vam pruži neke sadržaje u zavisnosti u kom periodu sezone dolazite. Je li to teško raditi? Ovo nije mali objekat. Ovo je, ima dosta zaposlenih i puno gostiju. A i ima i neki, da kažem, iz prošlosti neku obavezu, jer ste bili prvi kao hotel. Mi smo nasledili jedan veoma veliki zadatak, da to ime Palisada koje je stvaralo hotelijerstvo na Zlatiboru, sad dignemo na neki, ja neću reći viši nivo, jer to znači da nije bio niži nivo, nego na malo drugačiji, malo ekskluzivni nivo, nego li što je to bila ovde tada, da kažem, neka tradicija. I sada kada vi nasledite takvo jedno nasledstvo, onda je zaista to veliki posao. Znači, mi želimo da objasnimo to što nam gosti govore, a to da taj Palisad ima ono nešto. Nešto što vas uvek vraća. Tako da se zaista trudimo da brinemo o svojim gostima, da se brinemo o njima i kad odu iz hotela Palisad, da ih uvek redovno obaveštavamo šta smo to spremili. A svaka naša sezona, znači, obeleži to da ih mi tradicionalno vraćamo na prave vrednosti. Ja lično smatram da vrednosti su jako bitne, da se nova prijateljstva lako sklapaju i lako se rasturaju, a da ona koja traju pola veka zaista imaju mnogo veću vrednost nego li nove. Temeljno, to je jako temeljno onda, to se čuva, neguje i mora da se neguje. Vremena su jako brze u svakom pravcu i zahtev brzo se menja. Gosti imaju drugačiji zahtevi, sve brže, sve mora bolje. Sve im je dostupnije, znači informacije, oni sad više ne moraju da odu u inostranstvo da nešto vide. Znači, nažalost, gospodin Google je tu. Ali mi se trudimo da njima pružimo nešto drugačije, ono što nas uči i što nas vraća tome da se osjećate sigurno.
Znači, vi u hotelu Palisad ne možete da vidite ni jedan drugi brend osim hotela Palisad. Umetnička galerija slika koja nas ovde okružuje nacionalno blago Srbije. To ne možete da vidite nigde. Znači, mi želimo da damo i dodatnu vrednost, da vi možete da popijete kafu bilo gde, ali uz Sava Šumanović, uz Lubardu, samo u hotelu Palisad. Tako je, to je zaista, da. I to naši gosti znaju da prepoznaju i da cene i mi ih pratimo i tako osmišljavamo sve naše ponude, tako da sve praznice kao Uskrs, kao 1. maj i sada nastupajući Božić, trudimo se da bukvalno se osete kao kod svoje kuće. Salatica je jako bitna, da kažem, kao predjelo, apetisan, može da bude. Naravno, ide malo sira. I tako je, domaćeg sira, punjena paprika. I najpoznatija ruska salata na svetu. Domaća peciva, ovde je grčka. Pa to izgleda dobro. Hleb. Bavarsko pecivo. Odlično. Što imamo ovde? Dalmatinsko varivo. Može. To je uvek dobro. Njoke. I pileći bat. To je to. Pansion znači da ste na pansionu, a uglavnom po hotelima imate onda u obliku švedskog stola hranu koja je u ponudi, gde imate predjela, salate, toplo, hladno, peciva, možda i poslastice i naravno i piće. Tako da pansion znači imaš određen meni koji ti se daje na raspolaganje. Ovo izgleda jako dobro. Izgleda sve sveže. To što sam birao, treba i vi da probate. A to je dalmatinsko varivo, koje je jako ukusno. Možda malo soli i malo biberu njoke i neki komadić čili ili ljute papričice. Sve mekano, sve ukusno, sve je prilično začinjeno. To što se i traži kad ste na planini, tu trošite energije, tako da je dobite ovim putem i nazad. Šta posle večere se radi u hotelu, kad imate pun pansion, iskoristite sadržaj hotela. U ovoj situaciji idemo na banjanje, na kupanje, na sunčanje, na znojanje i možda neka kafica na kraju negde na terasi sa pogledom na Zlatibor. Bor, kafa i sneg. Vidimo se kasnije. Hotel i njegov sadržaj je zaista na nivou. Svaki prostor ima svoju toplinu i sa ukusom udenute detalje. Srbija ovde ima dostojnog predstavnika zimskog turizma. Ja ću vam sada otkriti jedan detalj hotela Palisad, koji sam sigurna da su svi primetili jer se nalazi tu odmah iznad recepcije, ali retko ko zna priču vezanu za ovaj mozaik. Urađen je po ideji Ane Bešlić, naše poznate vajarke. Tu je prikazano 5 sekvenci iz slovenske istorije. Na prvoj slici vidimo sunce koje predstavlja
izvor svetlosti, rađanja, novog početka. U suncu je oslikan lik Jovanke Jeftanović, koja je bila arhitekta hotela Palisad. Na drugoj slici vidimo belog vuka. On predstavlja boga sunca Dažboga. On je simbol davanja, kako davanja, tako i uzimanja. Na središnjoj slici vidimo sat, odnosno brojčanik sa numeričkim brojevima, astrološkim znakovima, koji predstavlja vreme, što je suština postojanja i života. Na četvrtoj slici je brod koji plovi nemernim morem i na petoj slici je mesec. Tu je oslikan lik Panta Mijailovića, on je inače prvi direktor hotela Palisad i po njemu je nazvana i ulica hotela Palisad. Također na toj slici vidimo i dečaka koji maše, što bi opet mogli da protumačimo kao nekoga ko dočekuje i ispraća goste, jer sa aspekta turizma koliko je važno dočekati novog gosta, toliko je važno ispratiti i starog gosta koji je otišao zadovoljan iz naše kuće. Evo nas u umetničkoj galeriji hotela Palisad, na kojoj smo naročito ponosni. Ovde možete naći dela naših najvećih umetnika između dva svetska rata. Hotel Palisad. 4 zvezdice. Kažu tamo da je sadržaj iza 5, kao što ste čuli. Objekat je jedan od starijih ugostiteljskih hotelijskih objekta na Zlatiboru. Velik je. Svega ima šta treba hotel sa 4 zvezdice da nudi, i to nude u izobilju, to je tačno. Sve uredno, sve čisto. Sistem tamo postoji, zna se ko šta radi. Konoba radi svoj posao, kuvar svoj posao, jedna od većih kuhinja što sam vidio. Dobra organizacija u kuhinji, dobra komunikacija sa servisom. Management funkcioniše izvanredno. Sales ili prodaja ume da prodaje emociju, što je najbitnije za gosta. To nosimo svi kući kao podsrednik, pa se i vraćamo. Osoba na recepciji je uglavnom informator za gosta, koje treba da zna sav sadržaj, celu ponudu, pa čak i cene. To što jeste i znala osoba sa recepcije. Znači, 10 poena za recepciju. Smeštaj, izvanredan. Zaista lep pogled na taj Zlatni Bor i na sneg. Šta može bolje? Rekao sam da je kuhinja dobro organizovana. Mlad šef, koji je tek tu 2-3 meseca, znači sprema se za sezonu. Malo sam pričao sa njim vezano za obuku, za edukaciju, hranu, za kreativnost, usmeravanje osoblja. Ipak mora da znate da restoran u hotelu je razlika sa restoranom bez hotela. Tu kreativnost uglavnom bude uskraćena. To je i poenta i, ja mislim, i jedini savet, ne bih rekao primerba, ali savet. Ja mislim da zaslužuje taj hotel apsolutno top kuhinju. Po tome savetujem obavezno uvesti nova jela u novom ruhu. Ne samo pripremi, nego da odgovorimo na zahtev tržišta. Znači, da li neko traži posnu hranu, da li neko traži specifičnu dijetu, da li bez glutena, da li su specijaliteti u pitanju domaće ili inostrane, mislim da je tu i dekoracija jako bitna. Horizontalna dekoracija ili dekorisanje, serviranje je out, ne radi se više. Vertikalno, to je budućnost što se tiče serviranja. Jela, neka ostanu ta domaća jela, su jako, jako ukusna. Što je jako bitna stvar što sam već pomenuo je prodaja u hotelu. Ili sales, kako se moderno kaže. Sve džaba šta ste uradili, džaba ste krečili i u kuhinji i u servisu, na recepciji. Ako nemate neko ko to može lepo da proda ili da plasira, treba da postoji sinkronizacija. Sve mora zajedno da uhvati i zajedno da radi, zajedno i da se pokrene. Tek to ili tek onda će gost videti i osetiti onu pravu poruku što vi želite da prenesete. Prodaja je ključ. I prezentacija iste na pravi način.
hotel Palisad je to uspešno uradio. Ali vreme ne stoji, ide se dalje, zahtevi su novi, stižu uvek novi, svake sezone novi izazovi. Tako da, mislim, ne treba se osloniti na ono što ste postigli do sada, nego jednostavno svaki put dalje. Praznici, novogodišnji, znači porodica, porodična atmosfera, zajednički odmor, sve ono što ne stignete da radite u toku godine, sad je pravo vreme. A to znači za hoteljere, sad je za vas pravo vreme da ispoštujete zahteve i potrebe. To znači bavite se više i porodicama. Ako im je bilo lepo tada u vašem hotelu, opet će se vratiti. Znači, nastavlja se neka tradicija. Za sve praznike što slede, želim svima prelep porodični odmor, a i hotelijerima puno uspeha u prikazu domaćinskog odnosa za Novu godinu, za Božić i opet za Novu godinu. Poslednja usamljena noćna šetnja pre velike seobe turista na Zlatibor. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvalite. Ja moram da idem. Ne želim, ali moram. Ako mogu da vam morate, hvala se ispovedam. Lepo. Možete, naravno. Teškog srca odlazim. Jako lep prostor. Jako lep servis. Jako lep hotel. Jako lep smešte. Jako lep pogled. Drago mi je da ste uživali kod nas u hotelu. Ovo je mali poklon za vas, da se setite. Evo, izvolite, ukoliko zaboravite koliko vam je bilo lepo kod nas, da se podsjetite. A šta je to? To je nešto ukratko o hotelu. A, da, tu i ta keramika. Odlično. Jeste, hvala da. Puno. Nema na čemu. Vidimo se, srećan put. Hvala i vama, srećan ostanak. Prijatno. Hvala, prijatno. Wow, prelep smeštaj. Oh, da, zaista dostojan tome bio prvi hotel na Zlatiboru. Mnogo lep sređen, obnovljen, fantastično, ponuda tako kako se i nudi na sajtu ili web prezentaciji, kako ljudi pričaju, tako zaista i jeste. Stari sjaj u novom ruhu, to je hotel Palisad. Što se tiče Zlatibora, moj utisak prelep. I dalje ima prirode, lepe, a za sve ostalo dođite i vi proverite.